Subotni blagoslov, braćo i sestre. Za mene je ovo veoma emotivan moment. Stajati na ovom mestu prvi put posle 45 godina i 3,5 meseca. Ne volim kad me neko najavljuje kao gost i to me najavljuje neko ko je došao mnogo posle mene. Kažem, veoma emotivan moment. I ne možemo da ne gledamo u prošlost sa nostalgijom. I rekao sam jednoj sestri, mada ni nostalgija nas nekad prevari. Francuska glumica Simone Signore, kad je napisala svoje memoare, išla u prošlost s nostalgijom, a nas u memoarima je dala, ni nostalgija nije više ono što je nekad bila. Unija je bila odlučila datum kada će treba da počnem kao mladi propovednik. I rekli mi da se pojavim ovde u petak 11. aprila. Bilo mi je malo čudno zašto u petak tek da stignem, petak je dan pripreme kad treba da se sprema za subotu, ali kao dobar vojnik stižem. Ne znam da ću ikoga poznati, da će, ko će me dočekati, gde ću budem smešten, ništa. Zadnji put pre toga kad sam bio u ovoj crkvi, to je bio kad sam bio na teologiji u Rakovici, ali onda nije ova nova crkva postoje, bila je stara crkva. Tu su bili stanovi Lolić u dvorištu, Čkaratko. I dolazim na sasvim novo, tu na kapiju, zvonim, otvaraju mi ono gomila mladih. I onda mi prilazi jedan koga sam poznavao, to je bio Miroslav Pujić. A tu je bio i brat Belošev, bio je brat Korać sa gomilom mladih. Kaže, e, dobro si stigo, mi sada krećemo sa omladinom kao crkva u Bukovče. Da si došao malo kasnije, ne bi imao ko da ti otvori kapiju. Veoma dobra dobrodošica. I Beloša kaže, znaš šta, ja moram da žurim s njima na stanicu, ali da ti pokažem gde ćete biti stan. On trči u svoj stan po ključ i odvede me ono što je nekad bilo Bepsko odelenje. Sad čujem da je to Samaričansko. A onda je to bilo i Bepsko i Samaričansko. Otvori vrat i kaže, evo, to će biti tvoj stan. Je oženjen čovek, dvoje dece. Unutra jedan mali krevet. Nema stola, nema stolica. Ima dva kreveca za bebe. Ima dve vreće, posle sam vidio šta je jedna puna cipela stare, druga puna odeće stare. Gledam, on već hoće da ide, kažem, izvini, a gde ima da se umijem, da pijem vode? O, odvede me do WC-a. Kaže, to će biti tvoj WC, to će biti tvoj lavabo, tu će se oprati i tako dalje. Možda nekima to ne bi mnogo značilo, meni je bilo veoma čudno, ja se godinama školovao u Francuskoj i sad se pojavim tu gde nemam ni vodu unutra, ni ništa. I oni su otišli. Oprao sam se koliko sam mogao pripremio. Niko mi nije rekao da li se od mene te subote nešto očekuje kao propovednika. Dva propovednika oblasna, brat Korać i brat Beloša, koji je bio istovremeno i okružni pastor. Dva mlada pastora, Pujić i Tasić, odlaze sa mladima. Ne znam da li ikog više ima. Čekam, prolazi vreme, gledam kroz Bibliju šta bi za početak subote rekao, ako ima bogosluženje. Jer u ono vreme, možda se neki od vas sada, mogu li da vidim ruke oni koji su bili tu 75. Opa, ima neko koji ih. U ono vreme je vođstvo Unije prosto zahtevalo, što je bilo veoma poražavajuće, ako sećate tada, je to prekidalo decenijama dobru tradiciju. Prosto zahtevali da niko ne dolazi za početak subote petkom, nego da se subota počinje u domovima. Sećate se toga. I ja sad ne znam da li ovde postoji početak subote. Ali kako polako sunce zalazi, čujem glasove. Ne smem da se pojavim, čekam. Kad je bilo 10 minuta pred početak subote, ja izađem. Sunce i na stepenicama kako ja dolazim, jedno 10 njih.
nemojte mi zameriti sad za ovo što ću reći. Moj prvi kontakt kao pastora je bio ovakav. Jedna impozantna sestra, visoka otprilike kao ja, ali prilično krupna, upre prst i na sav glas pred svima. Jesi ti Dedić? Jesam. Radošev ili Radomirov? Radošev. Tvoj stric Radomir me je udao i upropastio za život. Ali hvala vam što je to rekla. Neću vam reći ko je to bio. Jer tada mi je pomogla da donesem jednu odluku za život. Da neću nešto raditi što su moji otac i moji stric veoma često radili. Prvo dađisali. I evo, držao sam to obećanje 45 godina i 3 meseca. A bilo je fantastičnih momenata u ovoj crkvi. Jako mi je teško kad gledam... I da vidim velikane vere koji su u ovoj crkvi utkali iz sebe. A bilo ih je puno. I ja ću neki izostaviti, nemojte mi zameriti, jer ipak, iako se podmlađujem, memorija nekad malo oda. Ali kad pomislim na brata Vučka Prodanovića, na brata Budu Popovića, Glišiće, Mileta Stefanovića, Mileta i njegovu Mariju Stojanović, sestru Preradović, Miljkoviće, Cvetkoviće, ma gomila stubova crkve i stubova vere. Ja, apotekar, gospodin čovek, ponos za sve nas, da kažemo, imamo i apotekara među nama, Balaneskovića doktora, Aranđelovića doktora. Imali smo redovno učiteljske časove, a ti stariji članovi su me oduševljavali, što su na svakom bogosluženju bili, a verujte, niko njih nije imao auto, nije imao ni bicikli, nego pešice. U toku sedmice na molitvenom su bili tu. Hor je funkcionisao fantastično. Evo ga, jedan od dirigenata, Zdravko Stojanović, je bio dirigent. Nekad sam se ja malo prošvercovao. Omladinski hor. Bio je biblijski rad. Bilo nas je više mladih propovednika, pa su nam podelili teritorije, pa valjda meni, pošto sam bio najmlađi između njih, dali veoma bliske teritorije, Svrljig i dalje, Prokuplje i dalje. A nisam imao i ja nikako sprevozno sredstvo, nego autobus. Ali bilo je to baš od blagoslova. Jer u autobusu kada putuješ, sretneš ljude. Sediš pored ljudi, uspostavljaš kontakte. I samo jedan slučaj ću vam ispričati. Sedne pored mene čovek, prilično tamne puti. Počnemo malo da razgovaramo, a on Crnogorac, ali u jednom selu gde su skoro svi Romi. I uspostavimo jako lep kontakt. A ja idem do Prokuplja, a njegovo selo je jedno 5-6, ako se ne varam, kilometra pre Prokuplja. I ja kažem, o, ja bi jako volio jednog dana da te posetim, a on ne zna ko sam ja. A on, e, kaže, kad ja silazim, ja ću to pokazati, staje autobus, on kaže, vidiš, pravo odavde od autobuske stanice ide put, ovako uzvrdo, eno, ona treća kuća je moja. Ja mu ne znam ime. I ja da sam čekao da prođe nedelju dana kad nanovo idem od teritoriju, išao sam da ga posetim. I više puta jedno za drugim posete prijateljski razgovaramo, ali on ne zna ko sam i ja neću da mu kažem ko sam, dok se dobro ne sprijateljimo. Imao je troje dece. Najstarija čerka tada u kući imala 13-13,5 godina, Sneža. Ja pitam, ideš u školu u Prokuplje? No.
mi nemamo pare da svaki dan plaćamo autobus, pa ne idemo u školu, u selu nemamo za moj uzrast. Kaže, ja nisam nikad ni bila u Prokuplju. Preko 13 godina staro dete nikad nije, o, ja izvinjam, kažu da se ne čuje, daju mi znak. Hvala. Nisam mogao da verujem da dete preko 13 godina nikad u gradu nije bilo. Ali i to je bilo od blagoslov za mene. Jer mi dalo ideju da govorim se s mojom ženom i u sledećoj poseti kažem, jeli, da li bi vi meni pomogli malo i moji supruzi? Imamo dvoje male dece, a stanovali smo dve ulice od iza, bila jedna maletska kućica, dve male sobe i kujna između, tu smo stanovali. I kažem, da li bi ti vi dozvolili roditelji da Sneža jedno 10 dana, 2 sedmice dođe, pomogne mojoj ženi? Šta ona možda pomogne? Ali je jedna druga ideja bila iza toga. Pa ne znam, vidjet ćemo. Sljedeći put kad sam došao, ona Sneža prepuna radosti, to će čika branko, i mama i tata me puštaju da dođe. Super. Dogovorim se, kažem, ali da dođete, da ih dovedeš u subotu ujutru, negde oko 8:30, 9. Nemoj ranije, ali nemoj kasnije. U 6 sati ujutru neko zvoni. Priče preko dvorišta, ko je? Ne pitaj ko je, otvaraj. I otvorimo, oni došli, otac sa čerkom. I ajde da im damo doručak, otac žuri da se vrati. No, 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 moraš da sačekaš, hoću ti pokažem gde radim. I polako, ali još uvek nema pojma da sam ja pastor, ni da radim u crkvi. I ja čekam da bude tako 8:30. Tada smo počinjeli subotnu školu u 9. A znam da ovde ima učiteljski. I kad je bilo 8:30, on i ja krećem, a kažem, moje ženi, ti ćeš doći kasnije sa decom i sa Snežom. I ulazimo to od nazad. Sunčan dan. Kažem, molim te, sedi samo malo, sad ću ja doći po tebe, a ti pokažem gde radim. Učiteljski završen, ja trčim ovde da kažem učiteljima, dolovodim čoveka koji nema pojma dok ne uđe da ulazi u crkvu. A pazite kako ćete ga primiti i sve da ga ne prepadnemo. I ja tu se s njima dogovaram i silazim iz stepenice i grom da me udari. Pored njega je jedan jako veran, dobar brat, misionar koji je svoj obučarski zanat praktikovao često iz sela u selo i tako misionirao, vi znate ko je. Ja sam se prepao, jer znamo njegov metod rada. Ja krijem još ko sam i gde radim, a dok sam ja sišao, on me vidi, dolazim i on završava svoj misionski čas i kaže njemu, dragi prijatelju, tako ti ja kažem, ovo ili konopče u ušu, ovo ili sekirče u glavu. Znate ko je? Ja sam mislio, gotovo je. Čovek je došao u prijateljski razred koji sam ja imao. Pažljivo slušao drugi deo. I ja ga onda ispratim do autobuske stanice. I kažem, kroz 2 sedmice ću ti dovesti čerku. Iduće subote 6 i nešto, neko zvoni, evo ga. Došao u crkvu. Sa svojom ženom. Sirotinja. On je bio invalid, je radio u rudniku i od onoga praha je dobio problem na plućima, nije mogao više da radi. Od invalidske penzije. Ali došao sa svojom ženom. I više ni jednu subotu nisu izostali. I krstio se on, supruga, 2 ćerke. Nažalost, umeđu vremenu, 8-godišnji sin je poginuo, autobus ga lupio tu baš pred kućom. I onda sam se pitao, šta u stvarnosti odlučuje da će neko ostati u crkvi i još ne prihvatiti istinu? Da li odlučuje mudrost školovanog u Francuskoj, koji krije svoje noge, ili mudrost jednog običnog brata koji kaže ovo ili konopče u ušu? Ja ne znam šta je odlučilo kod njega, ali je cela porodica bila krštena. Dakle, ima svakojakih i lepih i smešnih uspomena. Još jednu malu smešnu, pa da pređem na propoved.
uživao sam pogotovo s Svetom večerom, jer Svetom večerom ova crkva je bila prepuna, ako se sećate, prepuna. I to je za mene bio posebni događaj. I kad se završi se obred, onda zahvalnost. Pa jedan ustaje, pa drugi, pa treći. I to je bilo stvarno na razdivljenu suza. Ali bilo i tu komično. Sa bratom Draganom Stojanovićem, kad se vidimo, kad smo bili u Kolonžu zajedno, pa posle u Čikagu, često smo se setili tog momenta zahvalnosti. I ustaje brat koji je bio onako energičan. A kod starijih je bio poznat kao Niška pijanica nekad. I on ustaje i zahvaljuje Bogu što se obratio. I kaže, braći i sestre, vi znate kakav sam i bio kao pijanica. I znate da sam tu ko moju ženu svaki dan. I hvala Bogu što sam postao veran. Od onda moju ženu mnogo manje bijem. Kaže vam je pozitivnih, duhovnih, ohrabrujućih, ali malo i smešnih momenata. Ali to je bila zajednica. Zajednica. Predanih ljudi Bogu. Dozvolite mi samo kratku molitvu pa da prođemo na proučavanje. Bože dragi, od srca ti hvala za radost i blagoslov koju imam da budem u mojoj majici crkvi. I hvala ti za one koji su prisutni i hvala ti što imamo sigurnost da će tvoj duh i tvoji anđeli da budu s nama, da nas okruže i namudre. Amin. Nekada nam pouke dolaze sa veoma neočekivanih, iznenađujućih mesta. Mi kao hrišćani, kao adventisti, bismo očekivali da poučne stvari samo nalazimo u Bibliji, u spisima sestre White i u nekoj religioznoj knjizi, ali nekada prave, duboke pouke dođu sa zaista čudnih, neobičnih mesta. Jedno od takvih mesta je bilo u vreme rata između Amerike i Afganistana, logor zarobljenih talibanskih vojnika. Prepuno zarobljenih, pod jakom kontrolom američke vojske. Nije se znalo ko je od njih bio samo vojnik nateran da ide u borbu, ko je od njih bio ideolog, ko je od njih bio terorista. Pa su ih imali dobro na oku. I ispitivali jednog po jednog da istraže koga bi smeli da puste, koga bi treba da transportuju čak i u inostranstvo, u logore, gde su još kao teroristi. Ali među njima se isticao jedan po svom stasu, boji kose, boji očiju, tenu. Bilo je očigledno, nije Afganistanac, nije Taliban. Pa su se zainteresovali ko je on. I ispitivali i za času saznali. Saznali da je on Amerikanac. Mladić koji je iz Kalifornije došao da se bori na strani Talibana. I vojni inspektori američki su bili totalno zbunjeni. Šta je falilo jednom mladiću iz Kalifornije da iz tople, bogate, lepe Kalifornije dođe među Talibane i bori se protiv svojih vojnika? Pa su ispitivali dalje i ustanovili su da je njegov ime John Walker, koji je poticao iz veoma imućne porodice, koji u svoje 16. godini odlučio neće on više da bude hrišćanin i prešao u muslimansku veru. Sa 18 godina je prvi put putovao na Bliski istok, proveo nekoliko meseci, vratio se i onda nanovo na Bliski istok. Jer je hteo da dobro nauči arapski, da bi mogao da proučava za sebe lično Kuran na izvornom jeziku. I onda je otišao u Afganistan i pridružio se Talibanima. I borio se protiv svog naroda. I nikako im nije bilo jasno. Šta? Šta je moglo da pokrene nekoga na ovakav korak? A u suštini, šta je bilo? On je bio tinejdžer. Tinejdžeri, svi odreda, tragaju za nečim posebnim.
Tragaju da nađu nešto što će ih motivisati u životu, za čega će se vezati ili pojedinca, neku ličnost, ili neku ideologiju, neku religiju, neko mesto. Ali nešto što će im dati smisao njegovom životu, boring. Kad im je dosadno u životu. I nešto za čega će stvarno vrediti živjeti. U stvarnosti kako su gledali? Za čega je vredno umreti, onda znači za to je vredno i živjeti. I možda će se pitati, dobro, kako uvesti propoved u subotu u Adventističkoj crkvi primjerom iz talibanskog zatvora. A reći vam zašto. Lično smatram da iz ovog slučaja, kao pojedinci i kao crkva, možemo da izvučemo jednu veliku, važnu pouku. Mlad čovjek traga za nečim posebnim. U svakom slučaju, John Wackerov izbor je bio veoma pogrešan. Taj izbor je koštao osude na mnogo godina zatvora. Ali u zatvoru u Americi se veoma dobro ponašao, nekoliko puta izlazio pred komisiju za pomilovanje i konačno komisija se složila da je njegovo vladanje stvarno dobro, da ima izgleda da stvarno nije terorista, nema veze sa tom ideologijom, samo je zastranio i posle 19 godina provedenih u zatvoru su ga pustili na provizornu slobodu s time da se stalno javlja. Nije ništa vredilo. Nije provao 4 minuta na slobodi kad je ubijen. Tako je platio svoj loš izbor. Ja bih voleo danas da malo se zadržimo na jednom biblijskom tekstu, veoma poznatom svima nama. A pre nego što otvorimo taj tekst u Petoj Mojsijevoj, samo da vas podsjetim na nešto što je Ilija, prorok Ilija, uradio. Kada je osjetio da njegova fizička snaga iz svega popušta i da se približava vreme odlaska, stalo mu je da tu njegovu ljubav, žar prema istini, baklju istine, prenese u ruke nekoga ko će nastaviti istim takvim žarom, takvom odanošću da nosi baklju. I šta je uradio? Preneo je baklju na koga? Na mladog? Ilisiju. U petoj Mojsijevoj, u šestoj glavi, od 4. do 8. stiha čitamo Mojsijeve reči. Ima za mene, možda ne za vas, za mene iznenađujuće nešto. Mojsije se obraća Božjem izabranom narodu. Šta je Božji izabrani narod svakog dana od zore do mraka ponavljao? Da veruje u koga? U jednog, jedinoga Boga. Da se po tome razlikuju od svih oni koji ga okružuju, kad je bio u slobodi, pogotovo kada je bio u zarobljeništvu, što ga nije falilo izraelskom narodu. Njihova religija je bila drugačija od svih, jer veruju u jednog jedinog Boga. I zato je za mene iznenađujuće kada se Mojsije obraća i prvo im šta kaže, kao da se obraća nezabožcima. Čuj Izraelju, Gospod Bog je jedini Gospod. Ima razlog zašto je Mojsije smatrao da je potrebno da ih podsjeti na to, tu činjenicu. A to vidimo u sljedećem. I zato što je on jedini Gospod, zato ga ljubi i sveg srca svoga, i sve duše svoje, i sve snage svoje. I neka reči ove koje ti zapovedam danas budu u srcu tvom. I za mene veoma važno za naše današnje kratko razmišljanje. Vaš pastor mi je rekao da treba da propovedam 3,5 sata, izvini pastore, neću te poslušati. Ne bojte se. Često napominje ove reči svojim sinovima. Govori o njima kada sediš u kući svoje, kada ideš putem, kada ležeš, kada ustaješ, veži ih na ruku, stavi ih među. Da svakom može vidjeti kome pripadaš. Mojsije kaže, na tome se zasniva naša vera i naša budućnost. Sve u čega verujemo, sva naša religiozna praksa, a vi se dobro sećate,
pošto redovno proučavamo i redovno proučavamo biblijske pouke i redovno čitamo Bibliju. Vi se dobro sećate da su Izraelci imali mnogo toga u okviru svoje religiozne prakse. Ne samo svakodnevne molitve, svakodnevne žrtve, imali su velike praznike, imalo je moment kad su svi trebali da idu u Jerusalim, toliko rituala religioznog. Ali Mojsije hoće da ih podsjeti, sva ta religiozna praksa, sve što činimo, se zasniva na saznanju, verujemo u jednog, jedinoga Boga. I onda Mojsije nastavlja sa dve zapovesti. Prva je, ljubi svoga Boga svim svojim srcem. Kada gledate u našem biblijskom adventističkom komentaru, kažu jevrejska reč koja je prevedena sa ljubav, je u stvarnosti termin koji bi više bilo bolje prevesti sa žudnjom, naklonošću, privlačnošću, fire, vatreno, vatreno, strastveno, ljubi Boga svoje. Ljubi ga svime što jesi. Druga zapovest je također od velike važnosti. Jer posle toga ljubi ga celim svojim bićem, što je Isus kasnije ponovio da je to prva i najveća od svih zapovesti, Mojsije kaže, sada hoću ne samo da potpuno posvetite sebi svom Bogu, nego da tu totalnu, strastvenu ljubav prema njemu prenesete na one koji dolaze iza vas. Drugim rečima, Mojsije traži od njih i od mene i od vas da prenesemo baklju na sledeću generaciju. I braćo i sestre, ja ovde ne mislim samo na sledeću generaciju po godinama, na našu decu koja rastu u crkvi, pa onako logično bismo želeli i očekivali da oni nastave da budu na našim mestima kada ih mi ispraznimo otputujući na počinak. Nego se ovde misli i na one koji su novi u veri, koji dođu jednom, dva puta, tri puta da posete crkvu i za koje bismo želili da tu ostanu i da oni nastave tamo gde smo mi stali. I Mojsije kaže, tu vatrenu ljubav, tu totalnu odanost Bogu prenesi na one koji ostaju iza tebe. I onda dolazi pitanje, kako je moje i tvoje stanje po ovome. Nemojte na glas odgovor, ali svaki sebi. Zar nismo često, ako ne i većim delom vremena, oni kojima, na koje treba i može lako da se primene i korisno reći apostola Jovana izgovorene mnogo posle Mojsija, kad kaže vreme je da se vratiš svoje prvoj ljubavi. Nekada, kada govorimo o tome da treba da utičemo i da učinimo sve za naše mlade, a ja radim samo 52 godine kao pastor, sve ukupno, i nisam spomenuo kad sam odavde otišao, kad me oblast premestila u Čačak, svaki početnik jedva čeka kad će oblast da ga premesti, da mu da okrug. Je li tako, pastore? Je to šta znači priznanje? Pokazao sam da sam sazreo, da se može imati poverenje u mene. A za mene je to bio poraz. Mislio sam da je to kazna. Ja nisam mogao da zamislim da se odvojim od ove crkve. To vam iskreno kažem. To je bilo strašno. Imao sam malo duži i malo neprijetan razgovor sa bratom Đurišićem. Želeo sam da ostanem tu što duže. Ali poslali su me u Čačak, godinu i 8 meseci, moja supruga i ja tamo, i Bog nas je tako blagoslovio da za to kratko vreme, pored kompletnog renoviranja crkve, a okrug je bio jako mali. Vi znate svi dobro geografiju, niste Amerikanci. I kad to kažem, često ćete vidjeti na televiziji gde pitaju diplomirane studente koji je glavni grad Amerike, oni ne znaju. A ne nešto više o svojoj geografiji. A vi znate geografiju. Od Ljiga, preko Milanovca, Čačka, pa dole na jednu stranu
do Bajine Bašte Kosjerića, na drugu stranu Guča, Kotraža, pa na jug sve do Prijepolja. To je bio taj mali okrug, poveren meni. I pored sveg te velike teritorije, renoviranja crkve, Bog nas je blagoslovio da smo za godinu i 8 mjeseci imali 19 krštenja. Bilo je super. I onda smo otišli nazad u Francusku da nastavimo studije. Onda nas je divizija poslala u Afriku da budemo misionari 5 godina. Nije bilo škole za djecu, sve dopisnim putem, i kad je Amerika tražila da dođem u Chicago, bilo je meni skoro nemoguće odgovoriti. 8. septembra je stigao prvi telegram i ne znam koliko ponovljenih, nije bilo kompjuter, nije bilo telefona. I tek 15. maja sam odgovorio pozitivno. Samo zato što djeca nisu imali školu. I otišao sam za Chicago, vodio sam super crkvu od 323 vernika. Sam ostavio posle 40 godina i sada 21 godinu radim kao kapelan u našem zdravstvenom sistemu. Imamo 4 bolnice u čikaškom kraju sa skoro 6000 zaposlenih. I u tom periodu sad me oblast koristi redovno za propovedanje. Samo 23 američke crkve u čikaškoj eriji kroz koje prolazim i propovedam, redko kad sam u mojoj crkvi. I naučio sam da kad god spomeneš u bilo kojoj crkvi da crkva treba da uloži poseban napor u svoje mlade, uvek ćete dobiti sličan odgovor. O, mi činimo često i više nego što bi trebalo i više nego što možemo. Odvajamo sredstva, dajemo mladima, organizujemo seminare, vodimo kod vas, vodimo na Zlatibor, vodimo u Zelenika, je li tako beše, kamp mladih, sabore za mlade, nekad ih vodimo u inostranstvo, šta ćeš više? Sve je to super, lepo, korisno, pomaže mladima, ali to nije ono o čemu govori Mojsije. Mojsije ne govori, pazite, vodite računa o organizaciji, o programima koje ćete imati. Ne. Mojsije kaže, vodite takav život koji će biti za njih prenošenje baknje. Vodite život kada vas posmatruje i kazat će sebi, wow, Zato vredi umreti. Prema tome, zato onda vredi živeti. Ne znam da li vi mislite i slažete sa mnom ili ne. Ali mlađe generacije, naša deca ili novo obraćanje, veoma često se desi da napuste, da se izgube. Da ili ne? Šta mislite? Nije li to u velikoj meri baš zato što su dolazili, tražili, iščekivali prostor, nas molili, preklinjali da vide taj žar. I kad ustaneš, i kad ležeš, i kada radiš, i šta god u bilo kom momentu, dana, noći, da se vidi taj žar ljubavi prema Bogu. Nisu ga vidjeli, onda zašto gubim vreme? To znači da ovde, za to što se ovde uči, ne isplati se umreti. Onda ne isplati se ni živeti. Kad su me moji roditelji radi zdravlja moje mame jednog leta odveli mene i sestru za Daruvar, tamo je išao kod jednog lekara, njihov brata koji je tada bio propovednik, brata Matića, pa je posle otišao za Australiju. U dvorištu crkve je stanovala jedna veoma stara sestra. I ona je stalno pevala. A moj tata ju je već znao jer je kao umenski čovjek češće bio u Daruvaru, ali je htio da mi deca čujemo. Pa je pitao sestra, Milice, zašto stalno pevaš? Pa kaže, znaš da, brate, kad se probudim, prva stvar koju radim, otvorim oči i kažem, o Gospode, hvala ti za novi dan. Hvala ti što si me probudio fizički. Ali molim te mi, pomozi da se probudim duhovno. Onda idem da se umijem, dok se umivam, Gospode, pomozi mi da me duh tvoj sveti umije i omije moje srce. Palim vatru, Gospode, molim te, zapali me,
tvojim ognjem. I tako, ceo dan, iz jednog, iz drugoga. I zašto? Jer je za nju vera u njenog Boga bila vatra njenoga života. Bio sam samo dečak, 14-15 godina, kada je predsjednik naše divizije, koja je tada bila u Bernu, brat Fridlin, došao na jedan sabor. Ne znam da li se iko slučajno seća, ne, Kolesković. Bio je visok kao ja, ćelav, ali je imao strašno moćan glas. Dosta godina je bio misionar, sad je bio predsjednik divizije i on priča i priča nam o jednom misionaru. I priča kroz čega je taj misionar prolazio jer je bio na veoma opasnom terenu. I divizija generalna su ga molili da se skloni radi njegove bezbednosti, bezbednosti porodice. Ne! I na kraju izgubio svoj život tu. I tada da sam imao mogućnosti, čini mi se da bi pešice otišao za Afriku da zauzmem njegovo mesto. I mnogi drugi moji mladi kolege. Kasnije se desilo da je moja kancelarija u školi, da sam bio direktor u Nagaboko u Kamerunu, bila u njegovoj bivšoj dnevnoj sobi od brata Fridlina. I to me onda stalno sećalo na njegove reči. Danas, u 77 godina, ne znam da bi bio spreman. Ali nisu samo godine u pitanju. Gubim ja, možda vi ne. Gubim od tog elana, te vatre. Spreman da umrem danas za moga Gospoda. Mala dva iskustva odavde, iz mog rada. Odem prvi put u Guševac. To je, ne znam, 10-12 km ili 15 dalje od Svrljiga. Rekli su mi da sam zadužen, kaže, tamo ima crkva. Ja sam se ozbiljno spremao ceo dan se da držim propoved. Dolazim sa malim motorom koji sam kupio od Branka Malinova. I tamo uz brdo, po onom kamenju, stižem i očekujem veliku crkvu, a crkva, muž, žena, ćerka. I još jedan brat koji povremeno dođe. Taj brat koji povremeno dođe bio vođa subote škole, a domaćin je bio starešina. To je bio otac, ako se neko možda od vas seća, sestre Božidarke koja je bila član ovde. I sad zašto vam to pričam? Pred moju propoved on ustaje da priča svoje iskustvo. Kako za vreme Drugog svetskog rata oni bradati su došli da ga odteraju od njegovog otpada, otpada u sektu. I mučili ga, i tukli, prebijali se, ne mogu da ga nateraju da se odrekne svoje vere. I na kraj toko su ga isprebijali da su bili sigurni da je mrtav. I otišli su do žene, poslali posilnoga, kaže, dođi da ga nosiš i da ga sahraniš. I ona došla, plače, dođe s njom i čerka. I jedini način da ga nosi kući je bio ona kolica, obično za bašno, na jedan točak. Stavile ga na to, voze ga kući i plaču. I spremaju se da ga sahrane. Kada posle nekog sati čuju da on stenje, on nije umro, živ. I kaže, znate šta? Tako su me tukli, naravno po ovom levom bubregu. I ja kažem, hvala Bogu. Od onda me ovaj bubreg nikad više nije zaboleo. Ali ovaj desno me boleo, pa Bože, zašto nisi dao da me tu tuku? I drugi potom ona kaže, a znate, toliko sam hteo da zapatim čurike. I onda od mojih meštana molim da mi prodaju jaja da stavim pod moje kokoške. Ali oni mrze što sam subota. Prodaju oni meni skupo jaja, ali uvek mučkovi. Nikad se ništa nije izleglo. I ja molim Boga da ja zapatim čurke, da ja zapatim čurke. A to je onako nizbrdica velika. I kaže, jednog dana ja kosim tamo travu na mojoj njivi, kada oni dade prrrr, čurka divlja uzleti. Odem ja tamo, jaja.
I ja kažem, o Bože, neverna čurka snela jaje u Božju njivu. I ja sam tako dobio moje prve čurke. Ona vatrena odanost Bogu, poverenje u Boga. A selo Dankoviće, ne znam da li još ima ikoga, od Kuršumije, jedno 5-6 km. Uvek se... Ko? Ali on, gde je, da li je na staroj kući ili u Kuršumliji? Super. Njen tast, Žarko, je imao ženu koja je mrzela adventizam. Decenijama je on, brat Žarko, imao problema. Brat Rančić, koji je prvo išao tamo, me je upozorio, kaže, ja kad idem da ih posjetim, ja moram jako da pazim, jer me vidi iz daleka, pošto moraš od autobusa da pešačiš da dođeš do ovde. I kaže, jednog dana nisam vidio, ona me čeka iza čoška i poleti da me sa cepanicom lupi po glavi. U zadnji moment sam izbegao. A ja idem u posjeti i počinjem da dajem biblijske časove Snaji. A preko Snaje se onda konačno i sin njihov odlučio. A mama ne može to da podnese. Mene nikad nije napala, nikad mi nije rekla ni haj, ni baj, nije, jednostavno kao da ne postoji kad dođe, koliko god se ja lepo javim. Ali dođe kao treba joj šporet. I onda čačka, lupa, diže ono da pravim vatru, samo da ja nemam mir, da ne mogu na miru da proučavam. Taj brat Žarko je decenijama bio veran, nije posustao. Pored toga što je imao, da ne upotrebim koju reč koju bih hteo, ženu, koja ga je mučila i celo selo, nikoga nije cenio, niko pošao, niko htio da pomogne, ali je ostao kao pojedinac čvrst, primeran. On je znao da će na kraju Bog blagosloviti i da će preneti baklju kao što jeste, a molite da puno pozdraviš njih. Uvek me doće... Ona me je uvek dočekala kad me vidi za leka, trči da pomuze koze, znala da volim i toplo kozje mleko me je čekalo. Jedna žena koja je pisala o problemu mladih je ovako rekla. Crkva koja nije vatrena, ona deformiše hrišćansku teologiju, neminovno gasi oduševljenje za bilo kakvu aktivnost u crkvi mladih. Jer mladi kažu, ako mi moja crkva primjerom ne pokaže da je vredno umreti za Hrista, onda ja nemam što da tražim u njoj. Takva, crkva bez strasti, vatrenosti, postaje sterilna. Dva tinejdžera razgovaraju, sad u vreme ove pandemije. I jedan kaže, ja sam u panici od virusa. Toliko se bojim od virusa. A drugi kaže, ja ni najmanji. Kaže, sam u takvoj panici da ne smem uopšte da izlazim sa svojom devojkom, a kamo da ju zagrlim ili poljubim. A drugi kaže, ja nemam nikakav problem. Kako? Kaže, roditelji moje devojke su u panici od virusa. I kad god idem kod nje, znam da će travnjak pre toga biti dobro dezinfikovan. Znam da su ulazna vrata sterilizovana. Znam da je unutra karpet dezinfikovan. Dolazim do moje devojke i u šali pred njim roditeljima, kažem, ajde da zagrlim moju antiseptičku devojku i poljubim, jer ništa ne rizikujem. Svi virusi su uništeni. Da li smo mi svojom mlakošću, bez vatre, stvorili sterilnu crkvu? Ne znam. Obavljamo mi sve naše dužnosti religiozne. Ja verujem da svi vi počete dan sa jutarnjim stihom, uveć u toku dana čitate deo Biblije, biblijsku pouku, molitva, dolazite na sva bogosluženja i tako dalje. Ali nije li često to samo obavljanje rituala? Kaže sin mami, mama,
do kog si ti broja, bez da izostaviš jedan, najveće broja brojala iz jednoga, bez da staneš. Kaže, mama, ne imam pojma. Ja to ne radim. A ti, kaže, o, mama, ja sam stigao do 5372. Wow! Pa za to ti trebalo vremena. A što si tu stao, što nisi nastavio? Pastor je završio propoved. Obavljam moje religiozne funkcije, dužnosti. Ali gde je strast, žar, vatrena ljubav? I hoću da završim sa jednim primjerom. Neki od vas verovatno znate. Blizu Berlina postoji jedan mali koncentracioni logor pod imenom Sachsenhausen. Dok nisam naišao na ovaj primjer, nisam nikad čuo za to. On je bio mali, ne tako popularan kao Dachau, Auschwitz, Treblinka, Sobibor. Ali ipak u tom kampu logora koncentracionog su umrli na hiljade. Što Jevreja, što komunista, što Cigana. I ako idete u posetu, u ovo vreme danas, vodič će vam pokazati čim pređete ogradu, kapi ograde, će vam pokazati tamo vešala. I kaže, svaki dan su stražari ujutru i uveče postrojili sve zatvornike i prebrojavali. Ako bi se desilo da jedan vali, bez ikako računa, samo su išli onako na sunce, izabrali 10 zatvornika i odmah pred svima obesili. Ne bili natrali da niko ne beži. Onda će vas uvesti iza druge kapije, pa pokazati drugo. Ali ako hoćete da vidite, sve odvešće vas u jednu malu, nisku zgradu. Unutra mračno. To je zgrada sa samicama, ćelijama. Tako malim da prosto ne možeš da se okreneš unutra. Bez prozora. I na vratima od svake ćelije slika od nekog poznatijeg zatvornika koji je tu umra. I onda ćete doći do ćelije na kojoj ima slika, ali ima i tekst. I onda će vam pričati o jednom zatvoreniku koji je bio pastor. Pastor Martin Nimor. Pastor koji se nije bavio nikakvom politikom, ali koji nije mogao da čuti zbog onih zločina koje su nacisti radili nad komunistima, nad Jevrejima, nad ateistima, svima koji nisu bili kao oni. I redovno je dizao svoj glas protiv. I svi su ga upozoravali, to će te koštati života. Ali on jednostavno je toliko ljubio Boga i ljude oko sebe, da nije mogao da čuti. I uhapsili su ga. Nije bio on jedini, Karl Barth je bio takav, Weigenhofer isto. Svi su oni dali svoj život zato što nisu mogli da čute nad zločinom, nad nepravdom, nad gnjevom. I onda će vam, taj panom Nimor je bio poznat po jednoj izraci, to sigurno znate. Kad je on rekao, prvo su došli i tražili komuniste. Ja nisam komunista, bilo bi baš vrige, nisam ništa rekao. Onda su tražili i kupili Jevreje. Nisam Jevrejin, nisam se bunio, nisam ništa rekao. Onda su hapsili katolike, nisam katolik, nisam se bunio, nisam ništa rekao. Onda su hapsili cigane, nisam ciganin, ništa nisam rekao. Onda su došli mene da uhapse, ali nije bilo nikoga da se pobuni. Svi su već odvedeni. Kada ne digneš glas, kada vera tvoja, ljubav prema Bogu, nije vatrena. I onda jednog dana dolazi u posjedu koncentracionog logora kapelan. I vidi Nimora u zatvoru, čeli. Pastor, ja ne mogu da verujem. Pa šta ćeš ti tu? Nisi nikakav kriminalac, nisi Jevrej, nisi ovo, nisi ono. Zašto su te tu smestili? Pastor ga gleda. Nije pitanje zašto sam ja tu. Pitanje je kako i zašto ti nisi tu. Gde je u tebi ona duboka, iskrena, prava, vatrena ljubav prema Bogu? Kada prava, vatrena ljubav gori,
ona zapali svakoga. Neko je uporedio to mlade traganju za pravom ljubavlju sa onim modernim raketama, oružjem, koje ne vodiš ni lezerom, ni optičkim, mišarskim spravama, nego ih privlači toplota iz objekta koje treba da pogode. I kaže, mladi tako idu prema Bogu. Traže gde će naći tu vatru. Vatru koja će ih privući i onda će oni nastaviti da time gore. Kada bi mi vratili se na to da budemo vatreni u svom svakodnevnom životu, vatreni u službi Bogu, u crkvi, i ova crkva Niška, moja mama crkva, bi opet bila prepuna. Amin. Hvala ti, dobri naš nebeski Oče, što si u tvojoj milosti, tom proviđenju, izabrao nas nedostojne iz mnoštva ovom svetu i pozvao na put istine. Hvala ti što nas iz dana u dan trpiš, praštaš, podižeš, kad padnemo, padamo često. Hvala ti, Gospode, što nas pozivaš da se vratimo na prvu, pravu, boku, odanu ljubav prema tebi. I pomozi, Gospode, da taj poziv ozbiljno shvatimo. Jer dogod se zovemo tvojim imenom, dogod dolazimo u crkvu, tu smo i na vidiku drugima. I nije u pitanju samo naš lični odnos prema tebi, nego naš lični odnos prema tebi može da odluči sudbinu drugih, bez da smo toga svesni. I da onda krv drugih nosimo na sebi. Molim te, Gospode, neka Duh Tvoj Sveti nastavi da nadahnjuje svakog člana ove drage crkve. I da ova crkva nastavi ne samo da postoji, nego da raste. To te molim u ime Isusa. Amin. Amin.